Mi bismo volili da se prisetimo svi zajedno pokušaja prvog gay pride-a, one 2001. godine, pa potom zabrana, nasilja, opsadnog stanja koje je pratilo taj događaj. I čini se nekako da smo kao društvo promenili stav o skupovima LGBT populacije, da možda više tolerišemo tu seksualnu različitost i da homofobičnost polako iščezava iz naših glava. Da li zaista tako, pitat ćemo gosta našeg programa, Borisa Milićevića, člana predsjedništva SPS-a i gej aktivistu, Dragoslava Bokana, pisca i režisera. Uključit ćemo i Aleksandra Savića iz organizacionog odbora Parade ponosa. Svim želimo dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli. Pomaže Bog. Voleli bismo da i vi učestvujete u ovom razgovoru i da nam kažete da li podržavate Paradu ponosa. E sad, šta je ovde interesantno? Dakle, ni LGBT populacija nije jedinstvena kada je reč o organizaciji ovog događaja. Vi ste bili uključeni u početku organizovanja Prajda, danas više niste deo te organizacije. Čak oni koji su u organizaciji ne žele da sednu sa vama za sto. Jel to znate? Da, znam. Rečeno mi bio sam malo iznenađen i kako kažem, ja mogu svašta da shvatim, ali da se odbija komunikacija sa bilo kime mi je malo preterana reakcija. A zašto je to tako? Ne znam, meni nije jasno. A zašto vi niste više u organizaciji? Ajmo od toga da krenemo. Dakle, do kad ste bili? Kako kažem, u organizaciji ovogodišnjeg Prajda i posljednjih ovih 2-3 Prajda koji su održana u septembru, koji se održavaju u septembru, nije niko od, kako kažem, tih naših starijih aktivista, znači ljudi koji su bili aktivni 90-ih, početkom 2000-ih, znači koji su tu od početka. Tu su neki mladi ljudi koji misle da im nije potrebno iskustvo. Je li samo reč o mladosti ili je reč o drugačijoj koncepciji? Pa postoji koncepcijski sukob u smislu da mi koji organizujemo Pride u junu, taj Pride se zove Ponos Srbije, organizujemo skup za zajednicu. Nama je bitno da dolaze ljudi iz zajednice, LGBT osobe, dok oni organizuju skup za političare, diplomate, novinare, njihove telohranitelje, estradne zvezde i tako dalje. I zato mi u junu imamo i jače poruke i to što mi zahtevamo stiže i do medija i više se o tome govori, dok u junu se govori ko će bude kuma Prajda, koja pevačica će bude kuma Prajda, ne znam ko će da nastupi na ovoj ili onoj žurci i tako dalje. U septembru se niste govorili. Da, u septembru, tačno. Dragoslave, kako vi gledate na zahteve LGBT populacije? Da li su oni opravdani ili nisu? I da li imate utisak da su pripadnici manjinske seksualne orijentacije zaista diskriminisani ili postaju sve manje i manje diskriminisani? Pa u ovoj zemlji su diskriminisani građani Republike Srbije, pre svega pripadnici srpskog naroda, i ta diskriminacija traje još od 90. godina na razne načine. Iskusili smo tu diskriminaciju od bombardovanja pa do raznih posledica, ucena, ne znam, pritisaka političkih. I deo te priče je i ovo o čemu mi govorimo. Jedna stvar je naravno homoseksualno opredeljenje, a druga stvar je politička upotreba seksualnog opredeljenja i javno paradiranje i reklamiranje iste te stvari. Znači, homoseksualizam nije zabranjen zakonom i to je u redu, naravno. Ali reklamiranje, paradiranje time i pretvaranjem toga u jedan oblik društvenih akcija nevladinih organizacija koje su usmerene ka desuverenizaciji zemlje i ka promeni temeljnih principa našeg društva koji su vekovima zidani, a ne odlukama komesara iz Brisela, to je ono u stvari o čemu ja hoću i da govorim, pošto homoseksualizam nije ono o čemu ja ovde pričam. Ali da li pokret ima sada političku podršku, ako tvrdite već da je u funkciji politike? Pa taj, znate kako, taj pokret zahteva od države podršku i zaštitu, to znamo od početka.
pošto da nema te državne zaštite i tog paternalizma države, što je vrlo neobično priča o liberalizmu, a opet državni paternalizam. Ali država umjesto da brani interese siromašnih, bolesnih, studenata, penzionera, ona je prisiljena da brani razmažene interese društvenog aktivizma jedne grupe, a ne samih homoseksualaca. Zašto sad isključujemo? Dakle, zašto isključujemo jedno drugo? Za početak mislim da nije homoseksualizam, što gospodin Bokan uporno insistira da kaže, i on to govori vrlo svesno. Znači, homoseksualizam podrazumeva neku ideologiju. On hoće da kaže da seksualnost je ideologija, što je obična glupost. A jeste glupost i to jeste tragedija što ste vi od seksualnosti napravili ideologiju. Znači, nije homoseksualizam, nego homoseksualnost. Znači, mi nismo ideologija, nismo umetnički pravac. Drugi, taj moment je da mi promovišemo seksualnost na paradi, što je obična laž. Znači, parada ponosa podrazumeva protest. Znači, to je protestni skup zbog nasilja, zbog diskriminacije. Ali zašto država podržava, ne država samo, nego određeni aspekti međunarodne države i naša država ne podržavaju nezaposlene, ne ugrožene grupe? Ali zašto podržavaju jedno drugo? Zato što mi... Prekino me, gospodine. Ja ću vam sa dugim monolozima. Prekinete, ali njega neće. Znači, kada smo vas zvali za ovo gostovanje, nismo želi uopšte da objašnjamo više šta je Pride i šta vi radite na Paradi ponosa i tako dalje, niti da ulazimo u to da, ne znam, to da bi se organizovala parada, da to isključuje podršku bolesnoj deci i tako dalje. Nego smo vas zvali da vas pitamo da li je moguće da smo mi kao društvo, da nam je trebalo više od 15 godina da sazremo ili nismo to ni danas uspeli da uradimo. Dakle, ako imamo, a imamo neke snimke, dakle, od tog uvođenja demokratije u naše društvo, smo pokušavali nekoliko puta vrlo bezuspešno da organizujemo paradu ponosa. Danas, jedva da su se setili u redakciji da je to ovog vikenda. Pa reč sa zrevanjem društva koje vi koristite, nisam najsigurniji da je to definicija toga. Ja prekide me čovek i vrlo je brz, neće uopšte mu dozvolim da govorim. Ako nećete da imamo jedan pristojan nivo kulture dijaloga, nećemo uopšte da razgovaramo. Ona postala pitanje nama dvojici ili tebi? Samo je to. Vi ste me prekinuli. Obojci. Znači, treća stvar, taj demagoški moment, siromašni, gladni i tako dalje. Pa postoje i siromašni, gladne LGBT osobe, razumete? A sad, jednog dana ili dva dana u godini siromašni, gladne LGBT osobe. Pogledajte kako je ovo izgledalo u početku. Da. Sećate se ovoga. Sećam se vrlo. Mi jesmo za ovih 15 godina sazrevali. Svako društvo sazreva, kako kažem, dok je tog društva. Znači, neke stvari se unapređuju, neke se unazađuju. Je li to dobro? Je li dobro da danas, kako da kažem, ne znamo ni tačno u koje vreme se održava? Ja mislim da je to dobro. Ja mislim da je to dobro. Ja mislim da nadam se da će Beograd dođi u situaciju kada će imati... Pa pogledajte ove slike. Po 10 ili 50 hiljada učesnika parade, gde će gradska kasa da zarađuje novac, gde će građani da upoznaju neke nove ljude, gde će privreda Beograda, pre svega turizam i ugostiteljstvo, da zarađuju tog događaja, a ne da vide taj događaj kao katalizator sukoba, što neki pokušavaju da urade. Koje osjećaj vi imate kada gledate ovakve snimke? Dakle, da li imate osjećaj da ste pobeđeni od jedne manjinske grupe? Ili je ovo potpuno normalan sled događaja, kad tada je ovo morao da se događa? Pa evo, vrlo jednostavno, nisam ja pobeđen, niti smo mi pobeđeni, nego je Srbija pobeđena. Znate, sazrevanje društva je nešto se spontano dešava. Ako se to dešava pod pritiskom, ako se to dešava na taj način da čak i oni koji čuvaju taj događaj imaju drugačiji odnos, ali moraju zbog svojih plata da ne bi bili otpušteni to da čuvaju, ja to ne bih zvao sazrevanje društva, ja bih to zvao pritisak koji se pojačava i vrši asimilaciju i promenu svesti. A niste li ponosni, recimo, kao građani Srbije? Dragoslav Bokan bi, na primjer, 50-ih u Americi, nisam ga prekinuo. On bi, na primjer, 50-ih u Americi... Dakle, da li ste ponosni kao građani Srbije što danas imate mirnu šetnju na ulicama? Niko više nikoga ne ugrožava. Ne plašite se da li ćete nedeljom moći da prošetate ulicama, da naiđete na kordon policije.
Pa da, možda zato što ste se našli na pogrešnom vestu i vama nešto desi. Ok, ali po pitanju prioriteta, znate, da bi ja bio srećan ili ponosan, ja moram da osetim da se najvažnija ugrožena prava ovde tretiraju ravnopravno. Ne moja prava, nego prava Srbije. Ja možda nisam idealan primer, pošto imam mnogo ljudi koji neuporedivo gore žive od mene. I njihova prava su ona suštinska, kardinalna, glavna, individualna i kolektivna prava. Teror manjine nad većinom. Kako nas terorišu? Pa ne terorišu meni. Vi stalno govorite o meni. Nisam ja ovde nikakav ugroženi pojedinac. Kako vi mislite da mene ne govorim to. Terorišu Beograd, Srbiju, terorišu sve one koji nemaju pravo, koji nemaju pravo protesta, a imaju 1000 puta jači razlog za protest. Jer priznaćemo da postoje neuporedivo veća ugrožena prava koja nemaju društvenu podršku, koja nisu deo sazrevanja društva, kako vi zovete, koji nisu medijski propraćeni na ovaj način. Mislim na one zaposlane, na gladne, na... Ne, mislim na sve one. Pazite, to nije demagogija kad se govori istina. To je vrlo važno. Čak i ako se govori istina koja nekom ne odgovara. Ali pitanje da li novac u državi koja nema novca treba da se uloži u lečenje deteta ili u promenu pola je suštinsko pitanje za zemlju kao što je naša. Da razgovaramo u Sjedinjenim Američkim Državama i da tamo razgovaramo, možda bi razgovarali drugačije. Da razgovaramo u okolnostima u kojima mi realno živimo i u kojima suštinska prava, ljudska prava, ona prava od kojih zavisi naš život, njima se niko ne bavi, ona su često preskočena, ona su naravno odbačena i niko ne paradira u ime obespravljenih. Zato suština je ovoga što hoću da kažem sledeće. Okupacija i kolonijalizacija Srbije i srpskog društva i promena svesti srpskog društva koje se dešava u poslednjih 20 godina, možda je već 30 godina, ona uključuje u sebe. Sad ste mene prozvali okupatorom. Upravo to. Znači, molim vas da pazite, molim vas da pazite šta pričate, gospodine. Znači, znate šta govorite, vrlo pazite šta govorite. Znači, rekli ste sam kolonizator i okupator. Dobro, sad to je taj stari sistem. Koji stari sistem? Jeste rekli da LGBT osobe okupiraju Srbiju? Da, međunarodna zajednica i briselske birokrate nalaze LGBT profitere koji kao nevladina organizacija, koji dobije novac od toga, a ne kao predstavnici ugroženih homoseksualnih ili LGBTI, LGBTIQ ili kako god to nazvali, to oni ovde rade za novac. I deo cele priče je u stvari kolonijalizacija Srbije, ekonomsko uništenje zemlje, politički pritisak na zemlju, a onda se baca prašina kroz to da se sloboda čita kroz to da li će biti ili neće biti pobunjenih ljudi koji gledaju razmaženu grupu snobova koji se šetaju ulicama i 7 dana tu izigravaju nešto što drugi nemaju pravo da kažu. Aleksandre, hvala što ste ovde. Recite nam, ovogodišnji Pride počeo je u ponedeljak. To je bio 10. septembra, traje već 5 dana. Organizovali ste niz kulturnih i zabavnih manifestacija. Da li je bilo nekih incidenata i kako vi odgovarate na to da je deo srpske javnosti misli da je došlo do očiglednog raskola, jer imamo više događaja istim povodom, imamo više prajdova. Zašto je to tako? Dobar dan. Nedelja ponosa protiče odlično. Za sada smo imali nekih 50-ak događaja i odziv zajednice je zaista fenomenalan. Mi ćemo Pride Week zatvoriti sa preko 100 događaja ove godine. A što se tiče drugog pitanja vezano za, dakle, podelu pokretu, pa ja mislim da je normalna stvar da se mi vrednostno razlikujemo i da prosto postoje, dakle, različiti principi, različite vrednosti i meni je to lično negde u redu. Mi se zaista trudimo da svoj posao radimo dobro, da podržimo ljude i bez obzira na sve vrednosti i principe i neke razlike koje imamo među sobom, mi smo uvek tu da drugima pružimo podršku i pomoć, dakle, onda u onom domenu gde jeste pružanje naših usluga. Ajde, samo nam recite konkretno, nedelja... podršku kao pojedinačne organizacije. Da, u nedelju zakazali ste šetnju od Slavije pa sve do Studentskog trga. To sve kreće u 14 časova. Jel imate sve dozvole, bezbednosne procene, razgovarali ste sa policijom? Šta su vam rekli? Da. Pa, dakle, ovako, dakle, okupljanje počinje na Trgu Slavija od 12 časova kada će biti otvoreni gejtovi. Za sada su sve bezbednosne procene vrlo pozitivne i očekujemo da će biti manje policajaca nego što je to bilo čak i prošle godine.
Sve pripreme teku fenomenalno, gotovo su sve dozvole gotove i bit će ih to nekako uvek tako prosto pred kraj, bude možda malo komplikovanije nego što bi trebalo. Samo nam pojasnite jednu stvar, molim vas, Aleksandre. Parada se održava pod sloganom Reci da. Da li vi to aludirate na sve ono što je većina naše publike sada i pretpostavila da mislite na to, a to je legalizacija gej brakova ili tim sloganom koji se zove Reci da, želite da poručite nešto drugo? Ideja slogana jeste bila da se pozovemo na dva glavna zahteva. Prvi je zakon o registrovanim partnerstvima, a drugi je zakon o rodnom identitetu. S obzirom da su to dva zakona koja su trenutno najvažnija za LGBT plus zajednicu u Srbiji, nekako nam je bila eto ideja da možemo da kažemo i to reci da šetnji, reci da pravo na slobodno okupljanje, reci da državi koja štiti svoje građane i građanke, ali dakle prvenstveno asocira na dva zakona koji su i glavni zahtevi ovogodišnje parade ponosa. Da, hvala što ste bili sa nama, Aleksandre. Borise, od 2001. godine pa do danas, šta se promenilo, ajde, kroz tu listu zahteva, koliko ste napredovali i koliko toga ste u svoju korist, dakle, koliko toga je država ispunila? Pa nije, mislim, promenilo se to da je stvarno nivo nasilja, barem na javnim manifestacijama. A što ste tražili 2000? Na javnim manifestacijama... Opao, nema ga. Opao je praktično... Nema, praktično ga nema. Mi smo u junu stvarno držali manifestaciju protesta nekih 100-150 policajaca. Za razliku od ovog događaja u septembru, za razliku od 2001. ili 2010. kada stvarno je to bila krvava manifestacija. Promenilo se, ja sam na 2001. bio na toj paradi, to jest bio sam dežuran u jednoj redakciji, u redakciji jednog internet portala. I onda me nazvao jedan prijatelj, poznati beogradski advokat Dragan Maravić, kaže, ajde idemo da branimo ljude, idu da ih tuku. I onda sam redakcija bila blizu Terazije, Srču do dole i kad sam stigao do Trga Republike, tamo je bilo ratište, gde su neki ljudi naoruženi, sa sve vatrenim oružjem ozbiljno proganjali, da, ozbiljno proganjali, hteli su fizički da unište, da pobiju te ljudi. I onda kad je zapucalo tamo kod doma vojske Srbije, do vojske, onda smo ja i Dragan, ovaj moj prijatelj, pobegli u medija centar. Beži, spašavi živu glavu. A šta su tada bili zahtevi LGBT? Šta su bili zahtevi tada LGBT populacije? Dakle, danas se već LGBT populacija igra sa medijima, tako to da kažemo. Reci da, ovo prvo na što je Srđan pomislio i verovatno većina nas koji smo čuli ovaj slogan, dakle, reci da, to znači legalizacija gej brakova. Dakle, od toga pustite nas da mirno šetamo ili čega god 2001. do toga legalizujete gej zajednicu. 2001. ja mislim da nije bilo jasnih zahteva, bilo u suštini je postala samo želja da se održi javna manifestacija. Nismo očekivali tako nasilnu reakciju. Jeste, ovo je slika, puške, organizatori nisu. Policija. Da. Vremenom se formirala, da kažem, politička agenda. Znači, suština je bila donošenje antidiskriminacijog zakona. To smo ostvarili 2009. godine. To je krovni zakon koji pomogao svim diskriminisanim grupama da se lakše štite od diskriminacije. A sada postoje neki ti, da kažem, posebni pravni propisi koji će da omoguće lakše život LGBT osobama i ni na koji način, apsolutno ni na koji način ne ugrožavaju nikoga drugog. Ako se da pravo na istopolno partnerstvo LGBT osobama, na koji način to ugrožava bilo čiji brak? A ovde se postavlja priča na opačku. Šta ćete vi recimo da radite u nedelju? Šta ako se slučajno nađete, kao što kaže Aleksandar, na jednom od ovih gejtova? Ja ću u nedelju da budem na liturgiji.
kao i jedan veliki deo mog naroda. I posle toga ću da budem sa mojom decom, tako provodim nedelju. I to se ne menja ove nedelje, niti bilo koje druge nedelje. Ta prašina koja se baca u oči i taj neki lažni značaj koji mediji daju jednoj manifestaciji koji taj značaj apsolutno ne zaslužuje, jer biti pripadnik LGBTI zajednice, to nije neki talenat, dar. Šta je tu nešto što čak bi se neko ponosio? Ok, treba da se istaraju neka prava. Hoće neke nove zakone, ali šta je tu za ponos? To je, znate, za ponos to je neki talent, neki dar, nešto važno. Za ponos je to što uprkos takvima kao što ste. Vi, mi živimo hrabro. Pa ne, ne može, on ne može da izdrži. To je nešto duboko iznutra. Razlika između toga, imate ove stare veterane LGBT pokreta. To su nevladini pripadnici organizacija koje posle 5. oktobera rade svoje. I oni nisu jedini. Mislim, mnogi od njih, pod podrškom evropskih komesara, praveći neku novu civilizaciju, novo društvo od našeg srpskog društva, oni rade to što rade. A ovaj mali dečak, on je mali robotić koji ponavlja neke stereotipe i vrti u krug neku pričicu. Mislite, Aleksandar koji se uključio? Da, Aleksandar. Da, to je ta razlika između ovih novih koji završavaju kurseve za političku izuzetnost LGBT zajednice, idu na kreativne radionice i tako, oni žive jedno... A u koju grupu Borisa svrstavate? On je stari veteran, iskusni, politički učesnik, kolaborant one zajednice koje pokušava da od Srbije napravi nešto što Srbija nikad nije bila. Ja preporučujem tim herojima, ne, to ja nisam rekao. Tim herojima preporučujem da idu Grozni, recimo, u Čečenju, pa tamo neka kao pravi heroji, borci za ta prava, bore se tamo gde su ta prava stvarno ugrožena. U Čečeni? Biti, pa da, biti u Groznom i u Čečeni i tamo praviti paradu, zvala se ona Ponos ili kako god, to je herojski čin, bez obzira na to koja grupa to radi, u okolnostima. U Srbiji poniženoj, izgaženoj, pritisnuti sa svih strana, ucenjenoj, gde se priča o gej pravima, stavlja na vrh agende zemlje koja se polako raspada i pretvara u društvo bez jasnih granica, teritorija i sve ostalo, i gde država svojim paternalizmom štiti ono što narod ne prihvata. Postoji državni paternalizam. Tih 170 policajaca ili 1700 policajaca ili 17.000 policajaca. Pa 5.000 policajaca štiti. Pa zašto? Pa ne, ali to je... Policajca štiti, na primjer, neku futbolsku utakmicu. To je pravo na različitost našeg naroda. Pa niko ne kaže, pravo na različitost našeg naroda. Mi imamo pravo da budemo različiti od Brisela. Mi imamo pravo da budemo različiti od danas. Biće sve manje i manje policajaca. Imamo pravo da budemo različiti od ljudi kao što je Boris ili kao što... Imam pravo da budemo različiti. Imate pravo, ali on ima pravo da bude različit. Ali što se tiče državnog paternalizma... On ima podršku najjače političke sile, koja s jedne strane od naše države pravi krši lom koji mora da sluša šta joj se kaže, a s druge strane sve one suštinske primedbe na privatizaciju, na probleme koje realno susrećemo svakog dana, sklanja u stranu i stavlja kao prvi, najvažniji problem, stavlja pitanje gej brakova. U zemlji u kojoj nema šta da se jede, u kome je problem sa svim drugim stvarima, drago postoji ovde. Ja ovde govorim u ime naroda. U ime ogromne većine. Bravo, bravo. Pa ne, pa ne. Šta je tu strašno? Vi sebe smatrate bukvalno predstavnikom naroda. Da li ti pripadaš većini srpskog naroda? Ne. Ja pripadam većini srpskog naroda i kao deo većinske narodne zajednice izražavam nezadovoljstvo time što se suštinski problemi stavljaju u ćošak. Ja sam Srbin i gej sam, ali uopšte mi ne pada na pamet da bilo koga predstavljam ovde. Ne, uopšte ne govorim o homoseksualcima. Ja ovde govorim o LGBTI aktivistima. To je društveno-politička aktivnost. Znate šta je razlika? Ako imate društveno-politički aktivizam, to nije isto što i borba za prava homoseksualaca, ljudi drugačijeg seksualnog opredeljenja. I on Ćirilov, kada su ga maltretirali, terali da se uključi u takve akcije, uvijek je govorio, molim vas, to je moja lična stvar i privatna stvar, ne želim da budem ubačen u to, ne želim da budem deo jednog društveno-političkog pokreta koji deluje sinhrono sa onim što se pritiska naša država i po drugim pitanjima. Ko njega maltretira? Molim? Ko njega maltretira? Pritisci. Priča o homoseksualcima nižeg i višeg ranga. Hrabriji su, tobože su hrabriji. Nisam iskomunicirao. Tobože su hrabriji oni koji pripadaju ovakvim akcijama i dolaze na paradu, a tobože se kriju i ugroženi su, ili su manje, valjda moralno vredni, oni ljudi, homoseksualci, koji ne dolaze na ovakve manifestacije. Pazite, jedna stvar je seksualna različitost, a druga stvar je paradiranje. Druga stvar je ulazak u javnost, ulazak u školu.
škole, promena udžbenika, uvođenje seksualnosti u decu, i onda ono dete napada da je roba. Pogledaj, ne može da se isključi. Gde se isključuje čovječ? E, ili ima neki tast? Neko može da kaže isključenje, vi podržate kolegi iz druge organizacije sada u nedelju. Znači, ja samo ovako da kažem, da postoji državni paternalizam, mi bismo stvarno imali zakon o istopolnim partnerstvima. Razumete? On ne bi dovodio u pitanje neku operaciju koja stvarno znači, znači operacije prilagođavanja... I koja košta. Koliko? Jel znate koliko košta? Pa košta više nego lekovi za decu koje trebaju. Lažeš, košta 300.000 dinara. Od toga transrodna osoba plaća... Koliko 300.000 dinara? 300.000 dinara košta. A zašto bi 300.000 dinara? A zašto ne bi? Gde nema budžeta? Pa zato što nemamo te uslove. Pa nije tačno. Kad dođemo u te uslove, neka onda međunarodna zajednica da novac vama, ne za marketing, ne za ono što vi trošite, infocentri, balončići, nego neka daje pare za ono. Pa država nije platila to. Znači, za početak bi država donela zakon o istopolnim partnerstvima. Da postoji paternalistički odnos države. Nego vama LGBT osobe služe kao babaroga za sve vaše neuspehe. Babaroga? Jeste. Zašto babaroga? Plašite narod. Vi pravite političku organizaciju od seksualne manjine. Pravite političku organizaciju. Hvala vam što ste bili gosti našeg programa. Dajte da vidimo sada kako su glasali gledaoci. Pitanje je bilo, podržavate li paradu ponosa? Da. Evo, ko prije? Gledalaca, 97 je reklo ne, na sajtu B92 ne, 1081 glas. Znači, treba kazniti nas većinu, što nećemo se složiti i pored svih mogućih pritisaka. Evo ga, ne isključuje se čovjek. Pa pozdravite Aleksandra Savića, onog klinca koga si malo pre prozivao da je robot. Pozdravio te on, zato što ti kao navijeni sad. Jeste. Pa naravno da sam genijalan. Za razliku od tebe ja razmišljam. Ti samo frazu za frazom lupeš. Razumiješ? Imamo zato 97% mi koji ponavljamo frazu za frazom i sledećih 100 godina... I šta 3%? Na koji način 3%? I nedeljom ići na liturgiju. 3% ugrožava tih 97%? A samo mi recite, Borise, vi imate neki problem sa Aleksandrom. 30, imate neki problem sa Aleksandrom. Stalo je vreme. Aleksandar je super. Stalo je vreme. Napredovaće, pametni, inteligentni. Aleksandar, onaj koji kaže za vas da ste seksualni predator i da ste negativac, taj je super dečko i će napredovati. Ja to nisam čuo. Kad je to rekao? Šta je to rekao? Nije to rekao? Ne znam stvarno. Hvala. To neka ostane. Stvarno ne znam u čemu. Javno postavljam pitanje, neka Aleksandar to potvrdi ili ne potvrdi. Hvala vam što ste bili gosti našeg programa. Putnici na letu kompanije